Futsaleri Beča sinoć su na svom parketu savladani od ekipe Zufo iz Bujanovca rezultatom 3-6. U okviru 17. kola druge futsal lige Srbije, klub malog futbala Beč 2003 ugostio je momke iz Bujanovca, koji su se nakon 40 minuta igre revanširali za poraz iz 6. kola, kada je Beč na jugu Srbije slavio sa 5-7. Tvrda utakmica, protivnik je jak, ima puno iskusnih igrača koji su stariji, znaju tačno, igraju šablonski, znaju gde su u svakom trenutku, a eto nama se videlo odsustvo par ključnih igrača koji prave tu razliku kod nas u timu i onda nekako nam je dostalo malo magije u završnici svake akcije i ne mogu kažem, nismo imali sreće, sami smo krivi, ali svaka čast protivnicima iz Bujanovca. Iako je sa tribina utakmica delovala ravnopravno, osim u slučaju završnice gde su Bečejci imali mnogo manje sreće, trener Plavih dodaje da su slabo trčanje i nedostatak Ćuluma, Koraća, Pelengića i Simića mnogo uticali na poraz, odnosno da su gosti zasluženo odneli bodove. Mi smo ispoštovali dogovor iz slačionice koji smo imali što se tiče faze odbrane i pripreme napada, tako da je protivnik iz naših grešaka dao 4 gola u prvom poluvremenu i to je bilo nedostižno za nas, prosto razloga što smo u današnjem susretu igrali sa 4 igrača manje, peti je bio Dražić koji je igrao povređen i to se evidentno osetilo. Ono što danas falilo jeste ono što nas krasi, a to je trčanje, mi to danas nismo radili, jako loša odbrana, jako loša priprema napada, tako da protivnik je to znalački iskoristio, neka ekipa koja je iskusna kao Zufo sigurno to nije propustilo i zasluženo su danas pobedili. Počelo je dobro po domaće, golom Ilčešina u 4. minutu navijači i igrači dobili su vetar u leđa, ali su u roku od 9 minuta gosti uspeli da okrenu rezultat i to na plus 3, kada je u 13. minutu bilo 1:4. Strelci za tim Bujanovca u prvom delu meča bili su Stefanović 2 puta, Stanković i Iseni, a do kraja prvog poluvremena u listu strelaca upisuje se i Golub, koji u 18. minutu smanjuje na 2:4. U drugom delu meča padaju još 3 gola, Stanković postiže svoj drugi gol na meču u 25. minutu za 2-5. Lovre 10 minuta kasnije smanjuje na 3-5, a posljednji gol pada u 35. minutu kada Trojanović stavlja tačku na ovaj meč sa konačnih 3-6. U sljedećem kolu ekipa Bečeja je slobodna, dok će u okviru 19. kola biti u ulozi domaćina. Ovog puta na bečejski parket stižu dobro poznati Zrenjaninci. S njima je uvek ravnopravno i prijateljske i kup utakmice se igrala i bilo je 7-7 kad smo tamo izgubili prošao ovaj deo sezone 7-3, imali smo 2 crvena kartona, znači 2 igrača manje. Mnogo smo kvalitetnije ekipa u odnosu na prvi deo sezone i nadam se da ćemo to pokazati na parketu. Ekipa Sasa igra jako dobro ovo proleće, niže pobede, niže uspehe. Sigurno je to moj kolega Batinica dobro sve namestio i oni hoće da uđu u prvu ligu. Tako da utakmica će biti sigurno jako dobra za publiku. Mi ćemo pokušati u naredne dve nedelje da se skupimo, da probamo da se oporavimo, da probamo da treniramo, da ispravimo ove greške koje smo pravili, da dočekamo spremni utakmicu protiv Sasa. Dobro se poznajemo, protivnik je dobro poznat, igramo s njima i prijateljske i prvenstvene i kup smo čak igrali ove sezone, tako da nema tu tajni. Ono što treba da radimo jeste ono što najbolje znamo, vidjet ćemo da li ćemo to uraditi.